I pozdrav svima ljudi, došli moj novi, danas su imamo ponovo ovaj Dream League Soccer 2019. Ideo malo golmane da napredimo, idemo fitness da ne napredimo, ali dalje 80 rating. Idemo i ovo da mu napredimo, i dalje 80. Nemoj se, idemo ljudi, isti smo kao tim. Čak tim koji ćemo njemu visiće. Ja ne kuzmo ove plave, ja ću ići ove zelene. Idemo ljudi, isti se. Ovo je naš tim, sad ćemo imati njegov tim. Ima samo dva ova stopera sa 70 ratingom. Pa i nije nešto prejasno, ima i neke sa 56. U njegov ćemo, on i već ima šans, ajde Kvadrado, možemo gusti. Već teki početak utakmice, golmane, spremi se, golmane. Ne daj, blokiraj mu. Gol out, čekajte, molim ovo dinu, ovo je bilo zaista. Rekam sam, idemo, ajde. Dobro je, pogurali smo se. Problem je što dodam njegu. Ne moram njega, on je vrlo prši. Ajde. Idemo. Idemo, Vera. Ti si prši. Idem! Jao, slobodno! Žutika! Žao što mi je mogući. Podra, neću ovaj tu da sutim, da dajem sve na grada. Kako bolčina, ljudi! Moram ovo još jednom da vidim. Čekajte, ajde iz usporenog snimka moram ovo da vidim. Vidite, ovo je potrčo. Oduzeta mu je lopta, zatim je Kvadrado uzeo i dobijemo gol. Vidite, šutnuo je, golman da skoči, ali bio je gol. Jao, kako golčin, rekao sam da im Kvadrado zavadi gol. Idemo Vera, već je oduzeo loptu, već imao šansu. Možda mi šansu? Ne, ovo je bilo blizu, malo treku gola. Nisam mogo najbolje. Malo sam daleko bio. Nemoj se, idemo. Ajde, please, skok! Srećan je lobo, no nije srećan. To je možda ramen uvek. Gledajte, sad je lopta greškom pala kod njih. Pa uzmi, kako vam lopta kroz noge proće? Ovo je neki brz. Jo, sve lopte po njega idu kad je da nekako, ne mogu se čuti. Ne! Bravo, golmane! Svaka ti čast za ovo. Dobro vreme, golmane. Ajde, molim te uhvati. Dobro je. Idemo, možda imamo još jednu šansu za ovo povrema. Ovo je najgore lice. I greška, imamo još jednu šansu. To je to, ipak dva nula. Evo, gornom se opet radio. Hajde imamo još jednom. Oduzeo loptu. Kako go, dobar. Sada ću kraj pođe. Samo da im statistiku. Gledajte ovo. Moji futevi 3-2, njegovi 2-0. A pogledajte sam poslalo 367. Uvek je njiho poslalo. To nije bilo. Možda imam... Ne. Ajde. Ok, neću sudija, neću da vam vidjeti. Od kako sudija, svire slobodnije, brate. A nije, kad odmah ostane u mani. Defender then, back on the ball.
Moram ćemo. Pa se pletka. Neću pletka, zato što on je najbolji igrač. On je zbog spremljica. Dobro, sećam se za ti. Evo prilike za njega, da li ćeš hit? Bravo, pogodio sam hit. Čekajte, moram samo da... Čekajte, moram da... Kome je beši žuti karton? Žuti karton je... ja ovaj ima žuti karton. Ne mogu da ga izvodim zato što mi je dobar igrač. Mislim... Ajde, ajde, probam, ajde probam da mu damo još jedan, još koji? Ovaj se šutim faktorom, ovaj se šutim stojim. Ajde, Cuadrado, ne. Pes. Ajde, treći, jesi, ja ti stišao, možeš ti to... Ne, nije znam šta da radi, pa je šutno kome. U stvari, ajde mi šutila koja je dao njega, zato što možda koja treba da bude skače. Idemo, šut, moraš ovo još, oni. Kako gol, bravo, bravo, vero. Ovo je tako ti najprostije. Ovo je veze nema, bukvalno. Čekajte, moram ovo još jednom da vidim. Da vidim kako je bilo. Znači, čekajte vidim. Veraj glavom šut. Čekajte, nisam lepo vidio šta se desilo iz ovog ugla. Ovdje se negdje to desilo. Vidim. Jao, autogol! Autogol? Ne, nije autogol, veraj da je gol. A brati, kako je sam se brati? Golman Dutra, odbrani igrači da se. Kako mi ga vidimo u utakmicu? Ovaj lik proti koga igramo vezano, ali nećemo još uvijek ništa, mislim, možda se tek sad uzbidio. Neće još ništa da se predajemo, mislim, jeste ovajmo su 3-0, ali... Ajde, ljudi, nam se ćete izdržati, bariš ne. Jao, kako mi nekad prilika... Aj, baci, jako, nađeš moj, špaci tu loptu, bre. Ajde, Cuadrado, ti si najbolji igrač, brz. Idemo, Cuadrado, zadnja šanca, mislim to. Nema se odgovala, sviđa. Evo, nema. Idemo, ja mislim da je ovo zadnji šut. To je to, ljudi, kraj. Pist, osim. Pasite, postopte, 67-33. Hvala jedan, čak smo imali žuti karton, ali imao više pasova. Imao je 3 šuta, ja 3 opet gole, korne 1-1. Jao, pa čak sam ja imao. Završili smo, pobedit smo 3-0, ovo je bilo prosto. Ništa onda ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da vam se svidio, ako jeste obavezno, ostavite like, subscribe i mi se vidimo u sljedećem videu.